Poštovani gledalci, dobar dan. Ja sam Kristina Minić, a vi pratite najnovije vesti iz Pirota. Na osnovu javnog konkursa za dodelu bespovratnih sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom koji je raspisalo Ministarstvo za brigu o selu, još 12 porodica dobilo je sredstva za kupovinu kuće u selima na teritoriji Republike Srbije. U ovom ciklusu priliku za to dobile su i dve porodice iz Pirota, od kojih će jedna kupiti kuću u selu Blato, a druga u selu Izvor. Sredstva se dodeljuju po raspodelu pristiglih prijava, sve do utroška sredstava opredeljenih za tu namenu, a najkasnije do 1. novembra 2022. godine. Prve mogu postati svi mladi bračni i vanbračni parovi, samohrani roditelji i mladi poljoprivrednici do 45 godina starosti. Međunarodni praznik rada 1. maj ustanovljen je 1889. godine sa namerom obeležavanja sećanja na demonstracije radničkog pokreta koje su se odigrale 3 godine ranije u Čikagu. Većina zemalja u svetu obeležava ovaj praznik što ga svrstava u najrasprostranjeniji praznik na svetu. Prva velika proslava 1. maja u Srbiji organizovana je 1905. godine. Danas nema parade i sletova. Radnički protesti su retkost, a obeležavanje se svodi na prvomajski uranak na gradskim izletištima ili vikendicama. Pitali smo Piroćance kako oni planiraju da provedu 1. maj. Upravo nikako. Čega? Pa vidite, i vreme malo ne dozvoljava, mi smo penzioneri. Nemamo više volju da idemo na pinkik, kako kažu, negde. Pa sad kući ćemo, kako možemo. Ima šta da se pojede, da se popije kući i tako, dobro je. Hvala. More. Vi? Pa isto kao i on. Kako se ranije, kako ste ranije obsedali praznik? Pa isto kao i sada. Jeste išli na izlete ili nisam, na proteste radnika? Nisam, išao sam svude. Na proteste radnike, da. Da? To je bilo drugo vreme tada. Bilo je organizovanije, ne znam, mi smo tada rasli baš u to vreme kada smo imali volju i da se družimo i da pevamo. Bilo je stvarno srećno vreme, pre u druga Tita kad je bilo, mislim. Tako da sad je drugo vreme, neki imaju malo više sad, malo neki nemaju za život i tako, hvala. Pa u prirodi. U prirodi ćete, jel znate? Pa najverovatnije na Temštici. Ako ne bude lepo vreme? Ako ne bude lepo vreme, na vikendici nigde, normalno. Hvala. Sa prijateljima, izlet, vikendica, tako. Gde ćete? Poljska Ržana, drugi ima kuću tamo, tako da eto. Kako planirate da provedete 1. maj? Na jezero. Na jezero? Na jezero, da. Sa društvom? Da, da. Dobro, ako ne bude lepo vreme? Pa isto tamo, pa sa... Ima vikendica, pa ćemo da uđemo unutra. U prirodi. Gde ćete? Ne znam, u selo. Koje selo? Visočka Ržana. Sa prijateljima? Sa porodicom. Kako planirate da provedete 1. maj? A kako, moje sine? Kući. Od kuće? Prošlo je to, ona su vremena prošla. Ja sam i stara žena, ali nije to kao nekada što je bilo. Male su nam penzije, skupoća je velika, onda što da vam kažem, ovi mladi nek su zdravo, ova mlađa generacija će skupi nešto, oni neka idu, a mi, zna se, kući spremi malo ručak i eto to. I to je to, samo vi nek ste živi i zdravi, a mi stari kako se može. Na izlet. Gde ćete? Pored Jerma. Savez samostalnih sindikata Srbije organizovaće za 1. maj sindikalne proteste u Leskovcu ispred fabrike Jura. Prema rečima Jovana Mijalkovića, predsednika Saveza samostalnih sindikata Pirotskog okruga, fabrika Jura je proglašena kao fabrika gde je sindikalno delovanje praktično nemoguće. Kako je izjavio, zaposleni u toj fabrici su uspeli da osnuju sindikalnu organizaciju. Međutim, sindikalno rukovodstvo se odmah suočilo sa suspenzijama i kažnjavanjem. U protestu će učestvovati i sindikalni aktivisti iz Pirota.
U dvorani Doma kulture u Pirotu sinoć je održan koncert gitarskog dua Novaka Miljkovića i Aleksandra Antića koji nastupaju pod nazivom Alno Gitar Duo. Publici su se predstavili izvođenjem kompozicija španske romantičarske muzike iz polovine 19. veka, ali i modernim kompozicijama kompozitora iz Rusije i Argentine. Alno Gitar Duo postoji nešto manje od godinu dana. Nastao je iz višegodišnjeg prijateljstva koje seže do srednjoškolskih dana i studija, a septembra prošle godine odlučili su da oforme duo pod ovim nazivom i započnu svoju koncertnu karijeru. Do sada su održali više koncerata u Beogradu, Ubu i nekoliko gradova u Vojvodini. Nastup u Pirotu je njihov sedmi zajednički koncert. Smo jako dobri prijatelji, družimo se otprilike već 15. godina, nešto malo manje od toga sviramo zajedno. Svirali smo kroz srednju školu zajedno i kasnije na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, ali ovo je prvi put da zvanično nastupamo pod nazivom Alno Gitar Duo i da smo počeli, da kažemo, tu neku vrstu koncertne karijere. I do sada smo održali 6 koncerata, ovo će biti 7. Svirali smo pred Novu godinu u gradovima kao što su Sombor, Vršac, Beograd, zatim kasnije Pančevo, Banatsko Novo Selo i Ub i evo večeras smo dobili priliku da nastupimo u Pirotu. Večeras smo za vaše sugrađane pripremili koncert koji će se sastojati malo od španske romantične muzike iz prve polovine 19. veka, a zatim prelazimo na modernije kompozitore iz Rusije i iz Argentine. Publika je sinoć mogla da uživa u kompozicijama Nikola Paganinija, Fernanda Sora, Astora Piazzole, Nikite Koškina i Maksima Diega Pujola. Utakmica pretposlednjeg 17. kola prve lige Istok između rukometnog kluba Žitorađa i omladinskog rukometnog kluba Pirot biće odigrana danas 29. aprila sa početkom u 19:30 u Žitorađi. Fudbalerke Jedinstva iz Pirota u subotu 30. aprila igraju meč 18. kola prve lige Srbije. Njihov protivnik biće ekipa Kolubara iz Lazarevca sa kojom se sastaju na glavnom gradskom stadionu u Pirotu. Početak utakmice je zakazan za 17 časova. Ženski rukometni klub Pirot u 21. kolu Super B rukometne lige gostuje ekipi sportskog udruženja ženskog rukometa Radnički iz Beograda. Utakmica se igra u subotu 30. aprila sa početkom u 17 sati. Pratili ste najnovije vesti iz Pirota. Hvala na pažnji.